Ja želim pre svega da kažem da mi kratko sarađujemo, od septembra meseca sarađujemo sa Armada Security. I ako kažem da Centar za socijalni rad, mnogi ne znaju šta sve radi i sa kim sve radi, ima 26 zaposlenih, ali ima preko 5000 stranaka prođu kroz naše kancelarije i naš hodnik. Između ostalih, to su lica sa teškim psihičkim oboljenjima, to su lica koja su na ivici egzistencije, to su lica koja su nezadovoljna svim i svačim, pa nezadovoljna su i time što vas vide živi, a ne samo ne i drugim okolnostima. I kada radite u jednom takvom okruženju, i kada radite sa takvim osobama, i kada makoliko pomagali, niste nikad omiljeni ni među licima sa kojim radite, ni uopšte u gradu, jer uvek je jedna strana nezadovoljna, onda imate i ozbiljnih problema u obezbeđenju. Naravno, mi dugo vremena nismo imali obezbeđenje i dugo vremena su naši životi bili prosto izlagani milosti i nemilosti neke osobe koja dođe, koja nije uzimala lekove, koja nema šta da jede i kojoj smo mi zadnja nada. I nema veze što vi pružite svu moguću pomoć takvoj osobi, ona ipak nezadovoljna. I ona ipak ima pravo da vas psuje i ima pravo da udari na vaš život, na vaš integritet i to u vašoj kancelariji. Onda smo imali jednu nemilu situaciju o kojoj ja ne bih želela da pričam i onda je Skupština opštine shvatila da ipak jedan život je značajan. Pa smo angažovali Armada Security, odnosno opština Pirot, i oni sada kod nas rade veoma uspešno. Naša saradnja sa njima je odlična. Svakog meseca imamo te sastanke na kojima raspravljamo o kvalitetu. Pored toga što radimo veoma ozbiljan posao, ja mislim da nismo toliko zahtevni i ozbiljni prema vama i da nećete nam zameriti ukoliko vam nađemo sitne zamerke, do sada nismo našli, moram da priznam. Ali prosto želimo da i kvalitet našeg rada poboljšamo, ali samim tim i kvalitet rada obezbeđenja. Da ljudi koji rade na obezbeđenju u našoj službi ne budu baš toliko izloženi neprijatnosti i mislim da u tome uspevamo. Uspevamo zato što Armada Security ima jedan ozbiljan program, imaju ozbiljne ljude i ozbiljno radimo. Mislim da je to uspeh i za nas i za njih. I moram reći da ako ovako nastavimo, a ja se nadam uz pomoć lokalne samouprave da hoćemo i u narednim godinama, da ćemo mi imati zaštitu i da ćemo mi u svojim kancelarijama bezbedno raditi. Ja moram iskreno da vam kažem da ja sada, ne samo ja, nego i moji radnici opuštenije rade, s obzirom da znamo da je na svakog momenta na početku hodnika momak koji će uredno uzeti ličnu kartu, zapisati ko ulazi, šta želi, odvesti ga do kancelarije do koje treba, da je već upoznao koja su lica koja su problematična i koje mogu napraviti problem, pa će sa njima zajedno u kancelariji određenog voditelja slučaja profesionalca sačekati da završe razgovor. Tako da prosto radimo sada bez trzavica, bez straha i to je izuzetno dobro jer možemo pružiti potpuni kvalitet.